Razmislite kako naša zajednica, radno okruženje, škole mogu prijateljski dati šansu osobama sa autizmom da pokažu svoje prave mogućnosti. Asocijacija Autizam Evropa se zalaže za poštovanje i donošenje zakona koje štite prava osoba sa autizmom. Razvijanje servisa podrške, shvatajući važnost ovih reči, pozivamo vas da čujemo jedni druge i pomognemo u jačanju veze između sektora koji se prožimaju kroz život osoba sa autizmom. Kroz prezentaciju na temu autizam vodit će vas defektolog Tina Mitrović i psiholog Neda Mitrović. Na kreativan način smo pokušali da predstavimo baš ono za što se mi zalažemo, a to je razumevanje, podrška i osmeh na licu svakog deteta. Iskoristit ću priliku da se zahvalim predstavnicima gradske uprave koji veruju da možemo zajedno dati doprinos kako bi naš grad bio po meri stvarare. Svih osnovnih škola i škole Mladost sa kojima provodimo mnogo dana u godini i sa kojima rastemo zajedno. Oni su ti koji nam pomažu u razbijanju predrasuda i koji neće pitati zašto skače, već zavoliti i pružiti. Ali čak i one znaju da zvuče potpuno drugačije od onog što zapravo želim reći. Ne mogu da reagujem na odgovarajući način kada mi kažu da nešto uradim, a kad god postanem nervozan, pobegnem bez obzira na to gde sam. Čak i jednostavna aktivnost, poput kupovine, može biti prilično zahtevna ako je obavljen sasvim. Zašto onda ne mogu da radim te stvari? Toko mojih frustrirajućih, jadnih i bespomoćnih dana, počeo sam da razmišljam kako bi izgledalo kada bi svi bili u nas, nego što su sad. Naravno, ima mnogo loših trenutaka u životu kada uzrokujemo mnogo komplikacija nekim drugim ljudima. Zahvaljujući vežbama koje sam imao, naučio sam metodu komuniciranja pisma. Sada, čak mogu... Informacije o našem okruženju i ljudima oko nas. Međutim, kada mozak i čula kod neke osobe ne konzumiraju. Sunce pogled sakrivaj, sunce je žute boje, nogama potrebno.